Neobičan prizor zabeležen je sinoć u blizini bolnice Bežanijska Kosa, u jednoj od manje prometnih i zavučenih ulica u pravcu ka Zemunu. Tokom prolaska ovim delom grada naša kamera zabeležila je beli Opel Insignia koji se nalazi u šipražju van kolovoza pored puta. Na prvi pogled moglo bi se pomisliti da je reč o saobraćajnoj nesreći, da je vozač izgubio kontrolu nad automobilom i sleteo sa puta. Međutim, ono što smo zatekli na licu mesta otvorilo je više pitanja. Automobil se nalazio prilično duboko u rastinju, gotovo zaklonjen od pogleda sa ulice. Koliko se moglo videti u trenutku kada smo prolazili, u vozilu nije bilo nikoga. Istovremeno, na tom mestu bio je prisutan veći broj policijskih službenika. Policija se nije nalazila samo neposredno pored belog Opela, policijske službenike primetili smo i na početku i na drugom kraju ulice. Zbog takvog rasporeda policije situacija je ostavila utisak da se obezbeđuje širi prostor oko mesta na kojem je automobil zatečen. Kako se Opel Insignia našao ovde u šipražju pored puta, gde je vozač i gde su suvozač ili bilo ko iz tog automobila, da li je reč o saobraćajnoj nezgodi nakon koje je osoba koja je upravljala vozilom napustila mesto događaja, da li je policija tragala za nekim u okolini, ili je automobil možda pronađen napušten pa je policija iz tog razloga obezbeđivala celu ulicu. Sve su to u ovom trenutku samo mogući scenariji. Nemamo informaciju da je u pitanju bila policijska potera, niti da je automobil bio predmet neke istrage i zato to ne možemo tvrditi. Ono što možemo da potvrdimo jeste ono što smo lično zatekli i snimili. Beli Opel Insignia, van puta, prazno vozilo i policija raspoređena na više mesta u ulici. Posebno je interesantno što je uprkos ovakvoj sceni i primetnom prisustvu policije, do sada nismo pronašli informacije o ovom događaju niti u medijima, niti u saopštenjima MUP-a. Šta se zaista sinoć dogodilo u blizini bolnice Bežanijska Kosa i pod kojim okolnostima je ovaj automobil završio u šipražju, za sada ostaje nepoznato. Ukoliko nadležni objave više informacija, javnost će sigurno dobiti odgovor na pitanje da li je ovo bila samo neobična saobraćajna nezgoda ili iza svega stoji drugačija priča. Ukoliko neko od vas ima informacije vezano za ovaj događaj, molimo vas da pišete na e-mail redakcije press@srbin.info.